Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas nam je setup malo drugačiji, prosto da isprobamo, da vidimo da li možemo da snimamo ovakve videe. Nalazimo se u našem kupatilu, zato što ću vam pokazati kako tu skidam šminku, koje proizvode koristim i ujedno ću vam pokazati koje proizvode, par proizvoda koje nakon toga koristim. Neću se toliko bazirati na te proizvode nakon skidanja šminke, zato što ću vam snimati video konkretno koja je to moja trenutna nega. Želim da vam pokažem koji su to proizvodi koje koristim za skidanje šminke, tako da možemo da počnemo. Što se tiče skidanja šminke, ja sam nekako kroz godine shvatila šta to meni odgovara. Probala sam razne stvari, bilo da su to dvofazna sredstva za skidanje šminke, bilo da su to uljani skidači, micelarne vode, neki drugi skidači koji su na bazi vode i slično. I probala sam i putere za skidanje šminke i nekako sam se najviše pronašla u tim uljanim skidačima ili puterima. To meni najviše odgovara zato što ja volim da otopim svu tu šminku, da je skinem ili tuferom ili da se umijem, da se nakon toga još par puta umijem i tako dalje, da nakon toga završam svoju negu. Tako da sam tu stala kada sam shvatila da je to to i onda sam počela da prosto testiram razne stvari. Dugo sam koristila kokosovo ulje za skidanje šminke, bilo mi je super. Ja znam da prosto nekim devojkama su se javili problemi, buljice, zapušene pore i slično. Ja sam ga koristila pa godinu dana, možda i više, i bio mi je fenomenalan. Ne znam zašto sam posle prestala, vratno sam se prezasitila pa sam htjela da probam nešto novo. Tako da što se toga tiče, kokosovo ulje meni radi super stvar. Probala sam i ulje od The Body Shopa sa kamilicom i on mi je bio fenomenalan. On košta 13 evra i nekako sam u tom trenutku kao mislila 13 evra za ulje koje je bukvalno gotovo pa svakodnevno koristim, ajde možda mogu da pronađem neku povoljniju varijantu. Što se tiče micelarnih dvofaznih skidača, mislim da sam probala Garnier, rekla bih, a možda ću vas sada i slagati, nisam više ni sigurna. Svakako se na tome nisam dugo zadržala. Proizvod koji sam vam pokazala u potrošenim proizvodima mi je bio odličan, on je bio na bazi ulja, ali kada se utrlja u lice, onda se on pretvara kao u penu. Bio mi je predivan, bio je samo malo skuplji, tako da eto, probala sam opet i tu da nađem neku povoljniju varijantu. Mislim da sam napokon našla, ali imala sam još 2 promašaja. I prosto moram da vam sada to spomenem, nažalost odmah na početku da bi se rešili toga da posle krenemo samo jako u video. Evo, ovo je malo masno, izvinite. Proizvod koji sam kupila jeste ovaj Lovely Cleansing Oil. Skida čak i vodootpornu šminku, 2 pumpice na, znači, kao vlažno lice, umasirati i zatim oprati toplom vodom. Ja sam često kupovala i kupujem njihovu iz ove kolekcije masku za lice. Za tonik sam čula da nije dobar, a za penu da je odličan, to nisam probala, ali ovo moram da priznam da je ovo stvarno, što se mene tiče, jedan loš proizvod. Kada ga nanesete, on prvo miriše na ulje, miriše mi na zejtin, bukvalno. I nikako, prvo ne skida lepo šminku, zato što nije uljan onako lep da ima još dodatne te sastojke u sebi koje će nekako pospešiti da brže skinete šminku, nego je uljan da vam ostavi onako masan trag, da se to jedva ispere, da morate, znači ja moram bukvalno po 3 puta, tada morala sam, pošto sam par puta samo koristila i prestala, da nanesem La Rocheov efeklar za umivanje da bi to isprala. Ovim nisam zadovoljna, prosledit ću nekome jer mi je žao da ga bacim. Kupila sam ga u demo i platila sam ga nešto malo jače od 2 evra, tako da ajde nije da kažem toliko strašno, ali opet žalostno je što i da bacite i tih 2 evra. Posljednji proizvod koji sam kupila prošle nedelje, i baš mi je žao što mi ne odgovara, zato što sam gledala recenzije i slušala da je ovo super proizvod i da super radi. U pitanju je Niveino ulje za skidanje šminke, koje za normalnu i osjetljivu kožu, to je ulje koje kada vi krenete da utrljavate, on se pretvara u mleko. Meni lepo onako miriše, moram da priznam, ok, tačnije miriše. Mada na početku mi je čak i mirisao na ono klasično neko ulje. Međutim, ajde, nije toliko teško kao recimo ovo Lovely ulje, ali nikako da se ispere. Znači nikako,
trljaj, peri, vuci, grebi se, ne znam šta sam sve pokušavala, 3 puta sam ga koristila i to je to, nema šanse, prosto mi ne prija. Možda bi bilo ok da ga nanesem, da ga utrljam, znači na suvo lice, da ga utrljam, da uzmem tufer, da skinem to, pa da se onda umijem, ali ono što ja radim i kako ja sada skidam šminku, naravno sada nije to slučaj jer snimam vama, ja uđem u kadu ili se, znači pre toga samo tuferom skinem uljanim skidačem, pređem lice, onda dok se tuširam, očistim još par puta lice raznim sredstvima koje koristim, tako da sada još i kad bi ovo ubacila, ne znam, nekako nepotrebno mi je, ne znam, daću nekome daću mojoj sestri prvo da ga proba, platila sam ga 6 evra, tako da iskreno da budem za 6 evra i nije nešto, ali pokazat ću vam jedan noviji proizvod od Nivea koji mi je super, koji koristim gotovo svakodnevno. I onda sam kupila pre par dana od The Body Shopa ovaj puter za skidanje šminke. Rekla sam vam, njihovo ulje sam koristila, koje je fenomenalno. Ne može da priđe ni jednom drugom ulju koje sam do sada probala. Možda eventualno Kiehlsovom onom kao Midnight Recovery ulje za skidanje šminke i on nije loš, moram da priznam. To ulje je prelepo, brže se troši, košta 13 evra za čini mi se 200 ml, slagaću vas, i brže se troši i zato ja želim ovu varijantu sa puterom. U Pandorfu sam ga platila 9 evra i dobila sam zajedno sa njim skidač, skidač šminke oko očiju i jedan kao pamučnu krpicu za skidanje šminke. Šta je fora sa puterima? Bilo da je ova ili recimo Klenikov koji je ultra popularan. Uzmete malu količinu, protrljate onako da se rastope i umasirate u lice. Toliko lepo miriše, vi nemate pojma. Meni, bukvalno ovo jo bože. E sad naravno, vi možete da budete i mnogo obazriviji, pa recimo prvo oči i posle usne i slično. Ja to volim recimo ovako se cijela istrnjem, jer ću to svakako posle da umijem i da se cijelo, istuširat ću se, tako da nema veze. Predivno miriše. Ono što je super što se rastopilo, ali nije toliko masno. Jeste uljano, rastopilo se u ulje, ali nije toliko masno i neprijetno. Opraćemo ruke. Uzet ću jedan tufer, moji najdraži su ovi Ebelin i samo njih kupujem. I samo ću ovako jednom da prođem dok se ne umijem, prosto da skinem ovo, dok sada jednom da se umijem. Ljudi, samo da znate da sam ja naša favorita. Ovo što vidite, to su toliko jak pigment senke koje sam koristila, pa morala bih još jednom da pređem, puterom, ali sada, da ne dužim, ja ću to sve posle uraditi, želim da vam pokažem koji su to još proizvodi koje koristim. Gel koji koristim u posljednje vreme jeste Kiehlsov gel za umivanje Ultra Facial Cleanser. On je za sve tipove kože, ja bih ga preporučila osobama koji imaju osjetljivu kožu, zato što je neverovatno blag i lagan. Ja ponekad kad imam onako baš tešku šminku, nakon njega koristim i La Roche. Ja sam bolesna, ja volim to da detaljno očistim. Njegova, pokazat ću vam sada, on je malo čudnije teksture. On je onako gelast, ali se malo teže rastapa, znači morate u dodiru sa vodom pa da ga trljate i nećete dobiti neku jaku penu. Naredna stvar od Nivea koju sam spomenula da mi se baš dopala, iako Nivea nije više onako brend koji ja često kupujem, gledam, pratim njihove proizvode i slično, prosto smatram da postoje brendovi kao što, primjera radi samo Kiehl's recimo, koji ima proizvode koji su vredni, ili recimo The Body Shop ili slično, koji su kvalitetni, da tako kažem. Ali me je ovo baš privuklo. U pitanju je Nivein peeling za lice sa pirinčem. Ovo su, u sebi ima koščice maline, predivno miriše na maline, divan je miris i ima u sebi koščice koje, zavisnosti od toga koju količinu uzmete, može da bude baš blago ili čak možda bude jači peeling. Ja gotovo svakodnevno ovo koristim jer je za mene ovo blago, da tako kažem. Kada ga nanosite, on je, pokazat ću vam naravno,
možete da vidite gelasta tekstura koju u sebi imate, sitne čestice peelinga, stava mi je mozak. Kada ga ovako masirate, tačno možete da osjetite onako pod prstima kako vas lepo čisti. Stvarno može da bude, kažem, i malo grublji i slabiji. Mislim da je odličan kao peeling, možda ne bi trebalo svakodnevno, ali ja volim da lepo očistim lice. Mnogo lepo miriše i divan je osjećaj kada ga skinete, toliko se lepo ispira i imate tako neki osjećaj čistoće nakon njega. Tako da baš nakon nekoliko godina, eto, ovo je jedan od retkih proizvoda koji mi se dopao od Nivea. Ja sam malo crvena, jer sam malo iziritirala lice i to bi bilo to što se tiče tih proizvoda koje trenutno koristim kada je čišćenje kože u pitanju, pre svega skidanje šminki. Spomenula sam ova dva proizvoda jer su mi relativno nova, a stara, mislim koristim ih preko 2 meseca. Možda čak i jače ovaj Nivein peeling, mnogo ga volim i vredan mi je prosto toga, košta 5 do 6 evra i sviđa mi se. Čak mislim da kupim iz iste kolekcije, mislim da postoji još plavi i zeleni pa da probam i njih. Znate da sam dugo koristila Balein sa, ja mislim da sa koščicama Kajsije, recimo žuta pakovanja, godinama sam to koristila. On mi je agresivniji od ovog i kremasti, ovaj ipak gelas pa mi sada trenutno više prije. Hoću da vam spomenem još par proizvoda koje koristim, znači nakon toga kada se dobro umijem. Naravno, postoje još neki proizvodi koji su bitni i koje bih ubacila kao jutarnju negu, ali eto sad mi je večernja, da kažem, nega, pa ću vam to spomenuti. Tonik koji sam kupila od Body Shopa sa vitaminom E, koristila sam njihovu kremu i ona mi je, pa rekla bih od svih koje sam do sada probala, možda i najpribližnija ovoj Klinikovoj koju volim i koristim, evo već 3. 4. pakovanje za redom. Ovo je tonik za sve tipove kože, hidratantni tonik. Koristila sam ga već neko vreme, baš mi prija, odlično hidrira lice, to se baš vidi jer nekako posle njega i nemam neku veliku potrebu da nanesem kremu. Znači neko vreme, recimo sada posle toga vidim tačno da mi je značilo što sam koristila njega i njega imam planu i dalje da koristim. Ono što sam isto ubacila u svoju rutinu pre 2 meseca možda, jeste ovaj Kiehl'sov ekstrakt irisa. Ovo je, kako bih, esencija koja se koristi kao aktivator narednog proizvoda. Znači vi nanesete ovo na tufer kao tonik, da tako kažemo, i naredni proizvod ili proizvodi koji nanosite nakon toga trebalo bi da vam dublje, brže, efektivnije prodru kožu. On se zato kaže aktivator, prosto aktivira, da kažem, te jače sastojke koje posle toga. Tačno aktivira to da brže apsorbuje koža, efektivnije i slično. Lepo miriše, sad ne znam kako bih mogla da vidim neku razliku kada je korišćenje ovog proizvoda u pitanju, zato što prosto ne radi ništa sam, znači zavisno od drugih proizvoda. Sviđa mi se miris i sviđa mi se kada ga nanesete, bude onako baš mekano i baršunasto lice. Kada je noćna nega u pitanju, nezaobilazni blush serum za mešovitu i masnu kožu. Imate 2, čini mi se, videa potrošeni proizvodi i trenutna nega kože koju sam snimala letos, znači to bez toga ne živim. I Clinique koji sam ponovo kupila, ovo je manja bočica, 30 ml čini mi se, ne mogu sada da nađem, ja bih rekla 30 ml i preko Zalanda sam je našla na nekom popustu za 10 evra. To je nešto što svako jutro koristim, tačnije nakon do Ordinary seruma obavezno njega ubacim. I ovo se neplanirano pretvorilo i u negu kože, ali neću vam više detaljnije. Kiehl'sova okoločna krema, to s vremena na vreme koristim jer nemam naviku, samo budite pažljivi. Ja volim jer je masna, imam osjećaj hidratacije, pogotovo jer sam ja neko kome taj deo malo suvlje ispod očiju, ali ukoliko dođe prosto u dodir sa okom, to je strašno, peče, suzi, tako da budete pažljivi. Sad sam vam baš dosta toga ispričala, ali ukoliko želite da vam snimim video updateovana rutina čišćenja kože, sređivanja lica, pošto možete vidite
koliko sam lice sredila i koliko je sada lepo u odnosu recimo na prethodni video ili video da vam pričamo o ordinarnim proizvodima. Pišite mi jer jeste da su ovi proizvodi ponavljaju, ali imam još neki koje su obavezni, pa mogu o njima malo više napričam. Hvala puno na gledanju, obavezno, pošto je The Body Shop stigao kod nas, molim vas, probajte proizvod, kupite ukoliko se šminkate, koristite često šminku, treba vam nešto dobro za skidanje šminke, da bude stvarno dobro i da lepo skida šminku, probajte ovo. Znači, verujem da se nećete pokajati, pišite mi kada budete probali. Ljubim vas puno. Ćao!